Zdravo dragi moji i dobro mi došli. Podcast Tajne uspešnog email marketinga je emisija za sve preduzetnice, vlasnice malih i srednjih biznisa koje žele da postanu zvezde email marketinga, kreirajući email marketing i newsletter strategije koje će povezati sa klijentima i kupcima, razviti lični brand i povećati prodaju. Jer ako niste čuli, dobar email marketing daleko se čuje. Vaš domaćin je moja malenkost Dragana Repac, email marketing savjetnik, MailerLite ekspert i newsletter mentor. Zdravo dragi moji i dobro mi došli u novu podcast epizodu. Danas je moja gošća Bojana Pražić, arhitekta po obrazovanju i marketing strateg, mentor po opredeljenju i radnom iskustvu i UNICEF mentorka za mlade. Nakon 17 godina u korporaciji, od čega 8 godina na poziciji marketing menadžera, hrabro je iskoračila u preduzetništvo. Kreirala je coworking i co-learning koncept Centrala 24, mesto za radionice i edukacije u srcu Beograda. Ja sam iskreno rečeno uživala da ispratim ovaj Bojanin rast i jedva čekam da se ukaže prilika da ja održim neku svoju radionicu uživo baš tamo. Pored fizičkog prostora koji je zaista predivan, Bojana je i mentor i pomaže preduzetnicama da budu vidljive na mrežama i povećaju prodaju svojih radionica i edukacija. E pa draga Bojana, dobro mi došla. Za one koji te možda tek sada upoznaju, predstavi nam se još malo čime se ti to baviš i koje su teme koje te najviše okupiraju u ovom trenutku. Hvala ti Dragana puno na pozivu. Uvek je lepo da se u ovoj formi podsjetimo ko smo mi bili i ko smo sada i zaista mi je zadovoljstvo da budem u društvu onih divnih žena i preduzetnica koje su iza mene u tvom podcastu, a verujem i onih koje će doći posle mene, tako da puno ti hvala. Za one koji me još ne znaju, kao što si lepo rekla, ja sam arhitekta po obrazovanju, ali sam još u korporaciji shvatila da najviše volim da radim sa ljudima. I nakon tih 17 godina sam izašla iz korporacije i nekako mogu da kažem da mi je život počeo u 40. kada sam počela da se edukujem i da stičem znanja i iskustva iz oblasti preduzetništva i zaljubila sam se u tu vrstu slobode. A zatim sam rekonstruisala tatin stan u centru Beograda, iskoristila sam ta svoja arhitektonska znanja. I često me ljudi pitaju da li si oduvek znala da će to biti centar za radionice i edukacije. Naravno da ne, ali ja se uvek nekako okružim ljudima koji me podržavaju, tako da sam na tom putu imala i svoju mentorku dugogodišnju i jesam u početku instalacije smo uradili za jedan dobar coworking, ali tržište je pokazalo i to uvek volim da naglasim da stvari ispitujemo na tržištu. Tržište je pokazalo da je ljudima potreban jedan tako salonac u centru Beograda preko puta Doma omladine gde će da se osjećaju prijetno, gde će voljeti da se vrate i tu su zaživele radionice i edukacije, prvenstveno vikendom kao i radnim danom popodne. I ja volim da kažem da držim prostor fizički i mentorski. Fizički zato što se zaista nalazi preko puta Doma omladine u Makedonskoj 15, a mentorski jer pomažem istim tim preduzetnicama, biznisima, malim biznisima da povećaju vidljivost i prodaju na mrežama kroz moje programe. Ja sam krenula onako stidljivo sa jednom jednodnevnom radionicom za radioničare. To je posle preraslo u online edukaciju, kreiranje kampanje za radionicu, a sada se spremam i za ozbiljan prvi veliki mentorski program gde ću objediniti sve to o čime se bavim, dakle i online edukaciju za kreiranje kampanje za radionicu i snimanje za Reels, što sam u međuvremenu počela da radim sa pisanjem scenarija i zajedno sa prostorom da stvarno neko ko dođe kod mene, jer to nikad nije samo prostor, dobije i prostor i podršku, baš onako kako sam i ja dobila na tom svom putu preduzetništva nakon izlaska iz korporacije, gde sam 8 godina bila na poziciji marketing menadžera, a evo sada menadžerišem i sebe i centralu i moje žene koje mi dođu i zaista taj mentorski posao je nešto što najviše volim da radim i ova godina jeste baš prvenstveno za to. Tu se baš onako slažem sa tobom, ti si to baš lepo, ja te ne znam sad tačno koliko dugo baš pratim, ali pre centrale je bilo sigurno, ja sam to sve onako lepo ispratila i da, ti si baš pratila šta traži tržište, prosto si slušala svoje klijente i onako baš je lepo to sve onako kako je, da kažem, proizišlo iz svega toga. Ono što je super jeste što je to u Beogradu, baš na jednom predivnom, stvarno predivnom mestu. Ti
ti pored toga imaš i stan na dan, ne moramo to sad nešto ni da pomenemo, ali mi je onako vrlo interesantno prosto kako si ti, da tako kažem, iskoristila prosto priliku i naravno tu podršku koju si imala i od mentora i verovatno prosto od ljudi koji te okružuju, jer nekako mislim da kad ulazimo u preduzetništvo, čime god da se bavimo, podrška nam je stvarno onako jedna od, da kažemo, ključnih stvari. Super. Mislim da će ovo značiti svima koji budu slušali podcast prosto da čuju šta to tako, da kažemo, lepo postoji u Beogradu. Ono što je, ajde da kažemo, cilj ovog podcasta jeste, mi ovde najviše pričamo o email marketingu i cijelom tom, da kažemo, procesu, pokretanju. Šta te je motivisalo da pokreneš i svoj newsletter i koliko dugo ga već pišeš, ako vodiš, da kažemo, neku evidenciju o tome? Nisam vodila evidenciju, ali me je tvoj poziv podstakao da pogledam i zaista februar 24. sam poslala prvi newsletter i podsjetila sam se zašto sam ga zapravo slala. Centrala je otvorena u oktobru 23. i ja sam znala odmah da meni treba i newsletter, ali nekako nije bilo još ni vreme ni mesto da se pokrene. I sad kad sam prelistala do tog prvi naziv je bio pop-up u centrali i zapravo taj osmomartovski pop-up koji se desio, ja sam imala potrebu stvari da na jednom mestu objedinim žene koje hoće da učestvuju i da ih obavestim o tome da šta se dešava u centrali i zapravo sam ja u startu najviše newsletter i koristila za to da obavestim ljude koji su noviteti u centrali. Vremenom je to raslo. Odmah mogu da kažem da sam krenula sa nekih 100-ak, a da sada imam nekih 350 ljudi na newsletteru i neko bi rekao, eto, nije to sad neka brojka, ali verujte mi, ja se uvek preslišam da je to broj ljudi koji stane u Madlenijanu, u najveću salu i uvek tako razmišljam i uvek razmišljam i o prostornim kapacitetima i mojim ličnim kapacitetima. Meni zapravo treba negde 24, eto, to je taj moj srećan broj oko koga se vrti i naziv centrale, 24 klijenta, da 12 bude oni koji će konstantno ili jednomesečno koristiti centralu, 12 koji će doći povremeno i moji kapaciteti su puni. Dakle, ja sa 350 stvarno lepo radim i naravno radujem se i da taj broj raste, ali ne jurim za nekim hiljadama. Ovo su moji ljudi koji su se nekako s vremenom se pokazalo da su zaista moji, sad ću ti reći i kako. U toj prvoj godini, 24. sam ja više pisala te neke lične priče. Jako sam želela da mi newsletter bude mesto gde ću ja podeliti kako sam rekonstruisala centralu. Tu su bili neki naslovi kao kako sam za 10.000 evra rekonstruisala ne jedan nego 3 stana, iako je struka se složila u jednom da za te pare može samo da se okreči. I ja sam stvarno onako od duše pisala te newslettere sa idejom da ću ja nekada ih sklopiti u neku knjigu, što će možda zaista i da se desi. Sledeće godine, 25. nakon moje online edukacije kreiranje kampanje za radionicu, sam kroz newsletter podelila 2 lekcije besplatno i desilo se sad da je došlo tih nekih novih 100-ak ljudi, ali se desilo i da polovina ovih starih su se ponovo prijavili, tako da sam ja imala nekih 150 prijava i onda sam shvatila da je 50 od starih, što je meni opet dalo potvrdu da ti ljudi koji su tu su moji ljudi. I ista stvar se desila 2026. kad sam check listu za radioničare podelila, isto kroz newsletter, tako da mi dođu na newsletter i bila sam presretna kao 170 novih i onda se ispostavilo da je 70 opet onih stari koji su se ponovo prijavili i stvarno je to jedna ekipa, ja kažem, ja njih zovem moja VIP ekipa i ja se njima obraćam sa dragi moji. Ne volim ono zdravo pa ime, mene to uvek štretne kad mi stigne zdravo pa ime, ja kao ček, iako znam da to postoji, ali to su ljudi koji mi se obraćam sa dragi moji i to su ljudi koji uvek prvi od mene dobiju informaciju šta će se dešavati, tako da evo tu bih negde zaokružila ove 3 godine, pre toga sam za druge klijente radila kroz MailChimp recimo i mi smo stvarno newsletter koristili da informišemo ljude šta se dešava na nedeljnom ili mesečnom nivou u okviru naše organizacije. Ja sam bila član u okviru nekih start-upova kao marketing, tako da eto, za to sam nekada koristila, sad sam više da podelim neku svoju ličnu priču i da informišem o tome šta se dešava u mojim edukacijama, a posebno u prostoru Centrala 24.
Tako je, i newsletter zaista tome treba i onako baš da služi i nekako baš podržavam ovo što si rekla da imaš 350 ljudi, ali stvarno, to sam komentarisala i sa prethodnim gošćama, ta brojka je tako, kao kad je kažemo mala, a zapravo toliko velika, jer zamisli da samo od tih, evo, prvo da izađeš pred tih 350 ljudi, da nešto ispričaš, ja bih imala ogromnu tremu, to je pod broj 1. Pod broj 2, zamisli da svako od tih 350 ljudi samo jednoj osobi kaže za tvoj prostor i šta ti to tako sjajno i držiš i održavaš u Beogradu. Ja sam recimo neko ko te naravno i prati i kad god me neko, ali zaista je tako, pita za nekakav prostor, za nekakvu radionicu, ja prva stvar koja se setim jesi ti i ti si mi prva asocijacija, bez obzira što sam ja recimo u Novom Sadu, ti si meni prva i asocijacija i preporuka i uvek kažem morate da proverite sa Bojanom, ja ne znam koji su njeni kapaciteti, da li ona to može da prihvati ili ne i uvek ih uputim prosto na tebe. Tako da nekako ta brojka stvarno jeste možda donekle bitna, ali i nije toliko kod tebe interesantno, eto to prosto ispratiti što su to ljudi koji se, da tako kažem, ponovo prijavljuju i ti njih faktički stalno zagrevaš za svoje ponude. Pomenula si checklistu. Da li bih htjela samo malkice, evo sad da iskoristimo ovaj moment da nam ispričaš kakva je to checklista, mi ćemo je svakako ostaviti za preuzimanje u opisu ove epizode, ali evo čisto samo malo da damo konteksta. Ja sam napravila jednu vrlo detaljnu checklistu šta je sve potrebno da uradite od prve ideje do popunjene radionice, namerno iz 2 razloga. Jedan je da zaista neko ko nema kapacitete u ovom trenutku ili uopšte, da lepo može na vreme da odustane. Moja zaista ideja je da radim sa ljudima koji hoće da rade i sad uopšte bez ideje da svaljujem na nekoga krivicu, samo jednostavno da skratimo taj put uopšte u komunikaciji. Kad imate checklistu ispred sebe, stvarno vam je jasno šta to sve podrazumeva i ja sam napravila jako lepo sa nekom sekvencom od 2 maila koja idu nakon preuzimanja checkliste, gde nisam ništa posebno prodavala, ali sam informisala ljude u sledećoj sekvenci šta sve postoji u prostoru i po kojoj ceni i u sledećoj šta sve ima od mojih usluga, ali želim da baš podelim jedan dokaz sa tržišta da te sekvence rade, prodaju, jeste kad sam podelila 2 lekcije iz moje online edukacije kreiranje kampanje za radionicu, imala sam 5 sekvenci i 4. je bila priča o klijentkinji koja je napunila svoju radionicu kroz određen sistem koji ja tu nudim i zaista na taj mail su se žene prijavljivale za online edukaciju. Tako da stvarno radi, iako je meni najteže da napišem te sekvence, zapravo newsletter pišem povremeno i onda kada imam šta da kažem, iako je to sada kad pogledam unazad jednom u 10 dana recimo prosek, desi se jednom nedeljno, desi se jednom u 2 nedelje, ali da kažem prosek je jednom u 10 dana, ili kad imam neku kampanju možda pošaljem i 2 nedeljno. Ali šta hoću da kažem, najteže mi je da sednem, ima puno posla i puno detalja, zato je ta checklista i dobra, da vi prosto čekirate, aha, do ovde sam došla, ovo mi je još ostalo. Pa ne znam, uradite tu checklistu, pa je dizajner dizajnira, pa onda napravite mail koji je prvi, napravite formu za prijavu, pa onda treba da napišete još 3-4 maila u nizu i da odgovorite na sve nedoumice i moguća pitanja ljudi, da budete zanimljivi, da budete koncizni. To mi je stvarno najteže da napišem, ali evo i napisala sam i provereno radi i donelo je prodaja i stvarno onako prelepo što može da se sve isprati, jer taj MailerLite ti toliko daje mogućnosti da znaš tačno gde je ko kliknuo, zašto je ko bio zainteresovan. Nema boljeg alata i nema prisnijeg kontakta i lepše komunikacije sa svojim ljudima. Tu se mogu samo složiti sa tobom. A sad kad si već pomenula MailerLite, voljela bi sa našim slušalcima da podeliš šta je za tebe bio, da tako kažemo, najveći izazov kada si odlučila da pored svih tih, da kažemo, drugih aktivnosti i renoviranja i sređivanja prostora i bavljenja kampanjama, prosto uvedeš i newsletter. Šta ti je bio najveći izazov u cijeloj toj priči?
Iskreno, koristila sam pre MailChimp i on se nije baš dobro pokazao i onda se pojavio nekako na velika vrata MailerLite i pojavili ste se vi stručnjaci za njega i meni je nekako pao kamen sa srca, jer ja kad uđem u taj program, meni je to kao svemirski brod i uopšte nisam, ja sam dinosaurus i uopšte nisam neko ko će sad intuitivno da istražuje i meni je bilo divno da sarađujem sa tobom kao sa nekim koji je u tome stručan, ko mene vodi korak po korak ili mi reši stvari da ja ne moram da mnogo razmišljam o tim pojedinostima, već samo da radim ono u čemu sam najbolja, a to je da pišem, kreiram i radim kampanje i strategije. I ta mi je saradnja mnogo značila. Ja sam stvarno želela, ako radim, da radim na najboljoj mogućoj platformi i za mene je to bio MailerLite. Imala sam tebe za podršku i uvek kad ti se javim, baš mnogo ti hvala što si uvek tu i jako brzo sve rešimo. I kad imam neku nedoumicu, srećom pa sam imala sajt pa nisam morala mnogo da brinem oko tehničkog dela, sad da ne ulazim u taj deo. U startu kad sam krenula, iskreno da ti kažem, najteže mi je bilo to pisanje, jer sam osjećala da ja sad tu moram mnogo da dam, a opet da mora da bude koncizno i dešavalo se nekad i da 2 dana pišem nešto što onda treba da se na kraju i objavi, da skraćujem, da sređujem. Sada, posle 3 godine, verujem, ja uđem u onu formu MailerLite-a, sednem, napišem i pošaljem. I to je ono što, eto, bih izdvojila i za druge, da im kažem da je sve stvar prakse i da treba da krenu stvarno odmah, jer naravno da nije odmah sve lako i jednostavno, da vam ne treba 10 tema koje imate napisane. Ja baš volim tu spontanost i nekako osetim kad imam šta da kažem i šta da podelim, od toga prosto krenem i znam kad ono krene iz mene da će to da bude dočekano lepo od strane ljudi koji su opet moji najbliski slušaoci. I uvek nekako i kad kreiram nešto novo, ja krećem od newslettera, jer je to forma u kojoj ja mogu da se raspišem. I to je nešto što ja dajem mojim najvernijima, a onda iz toga izdvajam šta ide u opis, u nekakvu objavu ili koji segment je za Reels i sve recikliram. Tako učim i moje radioničarke. Jednom napišete sve što imate da kažete, dobar deo toga ide na newsletter odmah, jer to su vaši ljudi, odmah dobijate povratnu informaciju i onda izdvajate delove za ove kraće forme, za opis u single postu ili za, ne znam, za Reels i sve je to onda deo jedne priče. I mi u kampanjama, kada radimo kampanju, kogod ima webinar, on naravno treba da ima i newsletter i da skuplja e-mail adrese, ali ništa to nije pojedinačno i rascepkano pa da je teško. Ne, to je sve deo jednog sistema, zato se zove kampanja i onda je nekako lakše i baratati u okviru tog sistema, jer jednom kada napišeš, to se samo pretače u različite forme. Tako je. Sad si tu, da tako kažem, pomenula i reciklažu sadržaja, što mislim da i tekako olakšava ljudima da prosto i uđu u samo to kreiranje sadržaja i podelila si po meni još jednu važnu informaciju, a to je da je svaki početak težak, ali da on u principu vrlo brzo prođe i da prosto to postane deo neke naše rutine. Pomenula si kako si prevazišla te, da kažemo, tehničke izazove, ali voljela bi da ako možeš da se setiš koje si korake provela, šta si preduzela da newsletter postane, da kažemo, deo tvoje rutine, a ne još jedna obaveza na to-do listi. Baš onda mogu i da rezimiram iz ovoga što smo do sada pričale. Dakle, ja počinjem, uvek kada nešto novo, počinjem od newslettera. Raspišem sve što imam i onda suštinu delim mojima, to je ova moja VIP ekipa i onda odatle dalje kreiram sadržaj. Dokle god je to na mojoj negde check listi bila još jedna dodatna aktivnost, to me je opterećivalo. Ali kad sam shvatila koji su benefiti i kad sam okrenula igricu u svoju korist, onda nekako ja krećem od newslettera, jer to je forma koja ti dozvoljava, kao što ti i podcast dozvoljava ovako da se raspričaš, to je i forma koja mi to dozvoljava, a onda skraćujem u ove kraće forme. To učim posebno moje edukatorke, prvenstveno žene koje drže radionice, recimo rad rukama, možda i nije neophodno, njih ću možda preusmeriti da održe neki live ako imaju preko 1000 ljudi, ali žene koje drže edukacije, apsolutno je neophodno
da imaju i newsletter, odnosno da u okviru kampanje taj pik u kampanji bude webinar, recimo prvi pik može da bude live, sledeći da bude webinar i onda da iz toga proizlazi i broj, odnosno da naš cilj bude broj ljudi novi ljudi na newsletter. Tako je, ti si u stvari sve što si naučila kroz svoje zapravo procese i podijelila sa svojim dioničarima i sa svojom e-mail listom i onako nekako znanje kad se deli onda se umnožava i meni to sve tako zvuči jako zanimljivo. Kaži mi, molim te, šta se to po tvom mišljenju promenilo od kada ti, ajde da kažemo, redovno pišeš newsletter, sad neka je to jednom u 10 dana, ali i nije bitno, bitno je da ga pišeš kada imaš, da tako kažem, šta da kažeš i to sam i ja nekako sad uvela kod sebe i u svoju rutinu. Šta se to promenilo, da li si nešto primetila? Ovdje nekako najviše mislim na tvoj odnos sa publikom, ali evo, daj nam neku, da tako kažem, širu sliku. Pa mogu da ti kažem da kako su ovi noviteti na Instagramu postali sve neizdržljiviji, tako se sve više okrećem tom newsletteru i razmišljam i o nekoj grupi na WhatsAppu, iskreno, da ti kažem. Dolazimo do toga na Instagramu da moje objave ne vide ni ljudi koji me prate, a kamoli neki novi. I sada jako je važno da mi imamo neku grupu ljudi, pogotovo mi kojima su zajednice važne i koji konstantno nešto prodajemo, da imamo i neke ljude kojima to možemo da ponudimo i mimo društvenih mreža. Takođe mogu da ti ispričam i jednu priču. Ja sam u partner ove godine i u Bor Venturesima, ne znam koliko si imala prilike da se upoznaš, ali evo topla preporuka i za tebe i za slušaoce. To je jedna vrlo aktivna zajednica i oni su u početku nama slali newsletter ponedeljkom. Ja sam bila oduševljena, zato što sam ja već godinu dana u njihovoj WhatsApp grupi gde ima 5 nekakvih podgrupa i non stop svi nešto komentarišu. Ne možeš da izdvojiš šta je bitno, šta je manje bitno, šta je informacija za tebe, šta je samo deljenje mišljenja. I ja sam bila oduševljena. U jednom momentu su oni prestali da šalju taj newsletter. Ponedjeljkom mi bila sam očajna. I pričam sa Aleksom, koji je jedan od osnivača, i kažem, čekaj, šta se desilo? On kaže, prešli smo 500 i sad nešto moramo, 500 članova i sad nešto moramo da plaćamo, ja sam nešto planirao od toga da odustanem. Kažem, nikako. Jedino što ja mogu da ispratim jeste newsletter ponedeljkom gde ti meni sabereš sve što vi imate od aktivnosti po celoj Srbiji, online, uživo, to ja nigde ne mogu da pohvatam osim u newsletteru. I on kaže, upravo si i vrati. I sada su se stvari stvarno podigle na jedan viši nivo. Prvo, zaista, ne možete da zamislite, ponedeljkom je online, utorkom je uživo u prostoru. Svaki poslednji petak u mesecu je uživo okupljanje u centrali zajednice. Dakle, sve to treba pohvatati. Jedini način jeste da vi imate to na newsletteru, zato što vi na to možete i da se vratite, pa da kažete ok, da čekirate i da sebi odštampate na kraju krajeva taj newsletter, pa da čekirate. Pritom, newsletter nam daje opciju da se za svaku tu posebnu aktivnost, da se stavi link i da se mi prijavimo na svaku posebnu aktivnost. Dakle, on nam daje pregled da ne propustimo nešto što je nama bitno. To ne može nigde. Vi možete da imate i karusel post na Instagramu, ali tamo ne možete da stavite linka. Ne možete da imate 50 linkova u link in bio. Kako ljudi da se snađu? Na toj grupi, WhatsApp grupi, opet jedne informacije su, ne znam, za preduzetnike, druge su za startupe. Otkud znam? Možda ja želim informaciju za startup. Ali evo, mail je pokazao da je to jedini način da ti imaš sve na jednom mestu, da imaš strukturirano i da imaš linkove unete i da imaš prijave i sad se sve podiglo na jedan viši nivo i baš sam komentarisala sa Aleksom kako je sve sad opet kako treba. Eto, mislim da bi i drugim ljudima ovo zaista moglo da koristi, posebno onima koji nisu na samom početku, nego su negde došli do te frustracije, jer nekako iz frustracije dolazimo i do rešenja svojih i do napredovanja. Zaista ogromna preporuka za newsletter. Jeste, i ja uvek volim da napomenem, ajde, mreže su tu je neki algoritam, prosto zaista te pojede i sad su i reklame postale, čini mi se, toliko skupe da uopšte više ne znam koliko je to, da tako kažem, isplativo, verovatno nekim ljudima jeste, nama, da kažem, manjim biznisima, preduzetnicima vrlo često nisu. Tu je algoritam koji te pojede, da tako kažem, meni se isto dešava, ja sam prilično postala i, da kažemo, neaktivna na Instagramu upravo zato što nekako konkurencija je stvarno jako velika i prošlo je ono vreme, ne znam, možda korone kad smo mi negde počinjali, kada su te stvari
stvari išle mnogo lakše. Ovdje nema algoritma, znači čovek kad dobije, ko je dao tebi email adresu, prvenstveno ti je dao zato što želi da bude tu, želi da prati, želi da čita i s druge strane on mora nešto da uradi sa tim mailom. Znači da li će ga otvoriti ili će ga obrisati, ali zaista mora da iskonzumira na neki način i da uradi nešto sa tim mailom i to može da radi upravo onda kada njemu odgovara, a ne kada si ti pustila objavu, a meni, ne znam, iskače još 10 notifikacija, ili kada se, evo sad, i ta WhatsApp grupa, to je sjajno i zaista idealan način da se održe ljudi prosto u nekoj i zajednici i kontaktu, ali ako ja moram sad da idem i da scrollujem tamo komentare da bi došla do informacije koja mi je potrebna, onda da. Newsletter i tekako služi bukvalno kao izvor svih informacija na jednom mestu i izvor pre svega ekskluzivnih informacija koje mi prve plasiramo tamo. Šta ti kažu tvoji, da kažemo, čitaoci danas, šta oni najviše cene u tvom newsletteru? Da li su to te neke, da kažemo, ekskluzivne informacije koje sam pomenula, da li je to tvoj ton, iskrenost, neke lične priče, šta ti oni komentarišu? Ja jesam krenula te 24. sa deljenjem lične priče iz moje potrebe da podelim taj put heroja kroz koji sam prošla od rekonstrukcije stana do otvaranja centrale. I tada je bila jedna publika tih nekih stotinak ljudi koji su stvarno tu došli da mi budu podrška i to su neki prvi ljudi koji su koristili centralu i oni su moji stvarno neprevaziđena ekipa i još su tu. Ali vremenom su se stvari menjale. Došli su i ljudi koje sad možda manje zanimaju moje priče, zaista ih zanima to kad je slobodna centrala, šta ima novo i moje usluge. Ali ono što se nikad nije promenilo, to je jedna onako formula pisanja, makar kod mene to radi, kada ja iskreno i ogoljeno i više nego što bih to uradila na mrežama, podelim sa svojom ekipom neke svoje greške u kampanjama, neke iskustva mojih klijenata. Kada kratko, onako i koncizno budem jako iskrena, nakon toga mogu da prodajem šta god hoću i ljudi će da kupe. Jer kupuju od mene i povežu se i bolje se povežu i nekako taj ljudski kontakt je nešto neprevaziđeno i newsletter mi daje formu da ja to kažem na jedan onako prisan, ljudski način podelim, nešto sa čim se možda ne bih baš hvalila na mrežama gdje se to može da vidi bilo ko, kažem hvalila pod znacima navoda, ali ja volim, jer nikad to nije naša lična greška, to je prosto, ja kažem uvek svaka greška je kombinacija toga u kom ste momentu to izložili, kome ste izložili, kakve su bile spoljne okolnosti i sad najvažnije je da vi iz toga izvučete zaključke za sebe i da idete dalje. I zato uvek kažem, kreni, akcija, testiraj, analiziraj. To je ono zbog čega sam ja u preduzetništvu i razlog zašto sam izašla iz korporacije gde je sve užasno sporo, gde nije do tebe. Ti možeš da imaš najgenijalniju ideju, ali ako menadžer iz Nemačke kaže da ćemo to za 2 godine, to ćemo za 2 godine. I to je nešto što je mene najviše frustriralo u korporaciji, a sada to mogu beskrajno da primenjujem i da menjam i na dnevnom nivou ako hoću, i na nedeljnom, i na mesečnom. I nekad ljudi pomisle kao ova žena je luda, priča o otvaranju 2 profila, a onda odustane za 2 dana, ali to je moja sloboda, da ja prosto shvatim, ja sam stvarno htjela da otvorim i drugi profil na Instagramu, jer mi je ovde postala gužva, ali sam onda shvatila da je mnogo pametnije da ja sve svoje usluge stavim u okviru jednog programa, mentorskog programa i da onda kad imam mentorski program i prostor, to su onda i dalje samo 2 stvari, pa mogu da ostanem na starom profilu. Ali to je to. Sve vreme mi testiramo, probamo, zato i pozivam evo kroz ovo ljude da ne čekaju taj idealan trenutak i prvih 10 tema da pokrenu newsletter. Ne, stvarno neka ga pokrenu i neka ga osete, onako neka ga utelotvore, da im to bude jedna prirodna stvar da iskomuniciraju sa ljudima. Kao što je prirodno da, ne znam, se svaki dan pojavimo u storiju sa nečim što pričamo ili 2 put, 3 put nedeljno na feedu, na Instagramu. Tako treba da nam u dnevnu rutinu uđe i Instagram. A voljela bih da podelim još samo jednu stvar koja je mene jako frustrirala oko Nove godine, recimo. To je neka zloupotreba mailova. Baš bih voljela da čujem i tvoje mišljenje. Recimo, bili smo bombardovani u okviru nekih kampanja i 1 ili 2 put dnevno nekakvim mailovima. Ili nekakvom najavom, recimo, da ćemo mjesec dana
da nam neko šalje newsletter svaki dan. Ja zaista mislim da kada imate takve neke najave, da je onda potrebno napraviti podselekciju, odnosno kroz jedan newsletter pozvati ljude i prosto im reći, ako želite da budete deo ove kampanje, zanima vas to što radim, planiram da češće šaljem, evo ovde možete da se prijavite da vam stiže. Zato što sam ja se stvarno morala da odjavim sa nekih newslettera koje sam obožavala zbog tog nekog naleta agresije koji je to, ne znam čime je izazvan i kakvim idejama o marketingu, a opet naravno uvek je okej da se odjavite i da se prijavite, ali evo baš bih voljela i tebe da čujem po tom pitanju. Čini mi se da srpsko tržište i dalje nije naviklo da neko bombarduje kao što nas bombarduju sad na Instagramu, gde mi ne možemo stvarno ništa da učinimo, ovde možemo uvek da se odjavimo. Baš ti hvala, ovo je onako baš jedna interesantna praksa koju sam i ja primetila i ja sam u januaru ove godine držala jedan webinar gde sam pričala o trendovima koji su, da kažemo, aktuelni ove godine i upravo je to jedna od stvari koju sam izdvojila kao nešto što se prosto, da tako kažem, promenilo. Mislim, i pre svega pažnja ljudska se naravno opet smanjila na ono, ne znam više koliko milisekundi, ali da, treba dati ljudima pre svega mogućnost ili da se prijave za takvu vrstu kampanja, ako ne da se prijave, barem da se skinu, da tako kažem, sa te liste, neku drugu, prosto neki drugi segment koji će biti, da tako kažem, isključen i to je tehnički zapravo vrlo, vrlo jednostavno, ali ja bih uvek išla na varijantu da idemo po tvom predlogu, znači da ja napravim ili nekakvu checklistu, neki lead magnet, neki freebie, prosto webinar, šta god, i da ti ljudi prosto onda dobijaju te kampanje, zato što mi na takav način bukvalno filtriramo ljude, jer nisu svi prosto tu da bi primili sve informacije. Nekako ljudi su se sada onako prilično, doduše to je i tehnički malo dorađeno 2024. godine kada su te prakse, da kažem, pooštrene i pravila i ti sad moraš da imaš i biznis mail adresu i obavezan si da imaš onaj link za odjavu i ljudi su se prosto ohrabrili da se i odjave sa takvih, da kažemo, spamerskih lista. To je praksa koju sam ja primetila i naše tržište definitivno nije spremno za takvu vrstu, da tako kažemo, kampanja i mailova i ne samo kada su u pitanju lični brendovi, nego to se odnosi i na kompletan email marketing u smislu i nekih e-commerce brendova gdje sam ja primetila da imam neke svoje klijente sa kojima radim i gdje sam ja primetila da mi kada imamo promotivne mailove gde nudimo čak i popuste, mailove koji idu češće nego u prosto neki naši redovni newsletteri, takvi mailovi imaju najlošiji open rate. Jer sad evo, ne znam, posljednje šta mi je u glavi jeste ta neka osmomartovska kampanja. To sam ispratila zaista kroz statistike svojih klijenata gdje je njima drastično, dakle za 50% kod nekih ljudi opao open rate, zato što su ljudi slali promotivne kampanje i jednostavno ni ja sama, to je jednostavno veliko opterećenje i ljudi bivaju preplavljeni, što nije dobro i treba prosto voditi se malo i tim nekim osjećajem, ali pre svega pratiti i kupce. Ja vrlo često radim i neke anketice gde pitam svoje pretplatnike, to je takođe vrlo, vrlo izvedivo da i mi njih pitamo koliko njima sadržaja odgovara, kojim danom njima taj sadržaj paše da oni dobiju. Dakle, pravila su se stvarno onako baš promenila i treba pratiti prosto te neke smernice, ali pre svega podvlačim našu publiku, jer ona je jedini nekako ekvivalent koji nama treba da bude važan i bitan i prosto, jer nije svaka publika ni ista, ali jeste, da, slažem se apsolutno sa tobom da si to baš onako lepo primetila. Mislim da je ljudima dosta onako lakše da ostaju prosto u nekim svojim, da kažem, starim rutinama nego da primene neke novine. Primetila sam isto neke prakse u smislu raznih nekih šablona koji se nude takođe kao pošalji ovaj mail i ostvarit ćeš, ne znam, toliko prodaja i onda mi u jednom danu dobijemo 10 istih mailova koji su bukvalno promenjeni u samo par nekih reči i stvarno to apsolutno nije nešto što je privlačno. Ali bi se složila isto sa tobom da ono što zaista najbolje prodaje, i to su se složile i moje prethodne gošće i to je zaista tačno, jesu te neke lične priče, nesavršene priče gde smo mi
najobičniji ljudi koji greše i koji prosto, jer to je nešto sa čim svako od nas može da rezonuje. Instagram je tu da mi budemo lepi i da tako kaže savršeni, ali newsletter je tu da budemo zaista prema toj našoj publici otvoreni. Tako da tu se baš onako potpuno slažemo i puno ti hvala što si mi dala priliku da tako kažem da iznesem ovakav neki komentar. Jel imaš nešto možda da dodaš na ovo? Jel bih htela? Na ovo sad što si ti pričala. Pa nemam, stvarno, sve se slažem, baš onako, složile smo se oko toga i ja kažem, ako ćemo da pričamo o šablonima, onda moj šablon zaista otvorite se, podelite ličnu priču, podelite zaista ono što ste vi sada, ono što vas muči, goni, ono sa čim rezonujete i to povežite sa tim što je vaša tema, ako mora da bude prodajni mail. Ali divno je da se šalju e-mailovi koji samo edukuju, da ne prodajemo svaki put kroz mail, koji samo informišu. Meni nekako, eto, te 2025. sam ja takođe dosta slala lične priče, ali sam onda imala ovako jednu liniju koju povučem i onda ispod kažem šta je aktuelno u centrali. Ja sam samo informisala ljude koji su, eto, stigli do kraja te moje priče o tome šta je aktuelno, i dobijala sam odgovore na ličnu priču, takođe sa eto, željom, pobudila sam želju u ljudima da dođu, da vide, da budu u centrali, da rade. Imala sam i neke coworkinge koji su bili tokom leta besplatni sredom. To je sve divno. Divno je deliti stvarno i besplatni sadržaj. Eto, na primjer, coworking nikad nije zaživio kod mene da se plaća, ali ljudi koji su dolazili sredom tokom leta su mahom one žene zapravo koje su onda od jeseni kupovale prostor za svoje radionice. Tako da, zaista, evo, i za tvoje slušaoce, budite slobodni da taj kroz newsletter se da dajete besplatno, čime god da se bavite, zaista delite, jer to se negde vrati. Zato što postoji tok. Na Instagramu ne znamo kud bijemo, ali ovde postoji jedan tok i ti ljudi koji otvaraju naš mail, oni su u tom toku, zajedno sa nama. I mnogo vole, recimo oni koji me prate već 3 godine, znaju da mi odgovore na mail i da kažu, eto, pratim te i evo, vidim koliko si napredovala i jasno mi je koliko ti je bilo teško na početku. Tako nekako i oni mene analiziraju i znaju gde sam u tom trenutku i u nekom momentu se zaista jave i da kupe. Moj utisak je da me neko prati i 2 i 3 godine da bi nekad nešto kupio i zato nam je potreban taj kontinuitet i da ne odustajemo od starta. Evo, sad sam imala klijentkinju sa kojom radim 1 na 1 i koja kaže, znaš, možda sam ipak preuranjila sa tom radionicom, inače jako lepo radi kampanju, čitav mesec je uzela da radi kampanju, možda ipak nije trebalo sada i ja kažem, ti samo nastavi, jer ona trenutno nema povratnu informaciju, ali nastavi do samog kraja, do same radionice. I onda nakon radionice mi podvlačimo crtu i gledamo koji su bili benefiti, ali tu svašta nešto analiziramo. I broj novih pratilaca, i broj upita, i broj ljudi na radionici. Ona je samu sebe testirala na licu mesta, da li staje u 2 sata ili joj treba 3 sata i svašta još nešto. Znači nikad to nije samo hajde da zaradimo od prve radionice, jer ja, na primjer, tako nikad ne bih pokrenula besplatnu sredu, jel? Ali onda uvek nam se u nekom momentu to i vrati i to je lepota ovog našeg preduzetništva, gde mi svašta nešto testiramo i onda u toj nekoj alhemiji stvari i zarađujemo i prihodujemo, ali uvek je to negde za početak da pomognemo, da stvorimo jasnoću ljudima, da ih pozovemo u našu zajednicu, da budu deo plemena i onda naravno prirodno i logično se desi i ta razmena. Ali eto, samo akcija pravi razliku, to je nešto što je moj moto od samog starta, od rekonstrukcije centrale i tre i dalje ga prenosim, znači radim sa čim raspolažem, bolje završeno nego savršeno i samo akcija pravi razliku. Sa tim bih nekako zaokružila, to su moje 3 krilatice koje mene vode, koje vode moje klijentkinje, radioničarke i nekako to su i rečenice u centrali koje možete da nađete. Baš ti hvala što si ovo ovako, da kažem, zaokružila. Mnogo mi se sviđa zato što se vrlo često ljudi plaše da dele neku vrednost i to je onako sad već postalo malkice, što se kaže, možda čak i izlizano, ali si apsolutno u pravu i ja zaista delim iskustvo da su ljudi prosto tu, evo, i po 4 godine i neki zaista možda
su tu samo da prate i da prikupljaju informacije. Možda je neko kao ja te prilično dugo pratim i evo, nadam se da ću uskoro održati i svoju prvu radionicu, bez obzira što sam tako dugo tu, ali to opet, kako bi rekla, ja sam tebe ne znam da li se neko od tih ljudi zaista i javio, verujem da jeste i došao, ali prosto ti si tu i konzistentna si i deliš i savete i ideje i iskrena da budem ni ne pročitam možda baš svaki mail i to je sasvim isto ok, korektno, ali sam tu i prva osoba si mi, prva si mi asocijacija kada neko prosto želi i pomene nekakav prostor, ja se odmah setim Bojane, znači ja previdim da li su oni meni rekli Novi Sad, ja kažem Bojana centrala i to je jednostavno tako. Tako da sviđa mi se kako si zaokružila ovu temu, ne bih dalje ništa insistirala, volela bi još da nam zapravo kažeš kako danas izgleda tvoj način komunikacije sa zajednicom, gde si sve aktivna, koje su to, da kažem, društvene mreže, newsletter, kako ti radiš zapravo sa ljudima. Pomenuli smo već, ali bi volela sad onako isto da za ovaj kraj rezimiramo sve. Hoću, naravno, a evo prvo da ti se stvarno zahvalim što sam ti prva asocijacija, to je nešto što je nama preduzetnicima mnogo važno, da se izdvojimo u toj masi sličnih ponuda. Verujem mi, svakodnevno se neki prostor otvara i nije samo do toga, a da ne pominjem koliko mentora za svašta nešto danas postoji. Tako da ono na čemu mi radimo jeste da postanemo sinonim za to što jesmo i puno ti hvala na tome, a tu i negujemo ljude koji možda i nikad neće kupiti ništa od nas, ali će nas jako prosto srdačno deliti. Neke ljude koji mene prate od te 23. Ja ih zovem PR-om, mojim PR-ovima, jer oni čak znaju, imala sam prilike da slušam, da bolje objasne čime se ja bavim i čemu služi centrala od mene. To su ljudi čije rečenice ja treba da zapišem i da onda to koristim u svom marketingu. A inače, što se toga tiče gde sam sve, ja sam donela odluku da ove 2026. budem svuda, odnosno shvatila sam da imam kapaciteta za to ukoliko se dobro organizujem i ukoliko to radim sistemski. Kao što newsletter koristim sistemski u okviru mog marketinga i u okviru marketinga u radu sa klijentima, to nije još jedna stavka na mojoj checklisti, nego to je deo sistema, newsletter, od čega krećem, pa onda razvrstavam taj tekst na sitnije delove za druge kanale. Isto tako sam odlučila da kada ja napravim Reels za Instagram, ja ću ga podeliti na YouTube Shortsu, na LinkedInu, na TikToku, Facebooku. Nadam se da sam sve pomenula. Zašto? Zato što nema 100 platformi, zaista i dalje, koliko god da smo mi preopterećeni, imamo 4-5 platformi i zašto bih se ja oglušivala o neku od njih, moje je da se pojavim, to uvek kažem i mojim klijentkinjama, ne analiziramo tokom kampanje ništa. Naše je da se pojavimo prema planu koje smo napravile, analiza se radi posle. I skroz je u redu šta god da je, nije do nas, nego je do sticaja okolnosti i svega što je deo te kampanje, što je pratilo kampanju, to nas drži da ne uđemo u burnout, što je isto jedna od stvari koje nama preduzetnicama jako lako, jer obožavamo to što radimo. Dakle, ja sam odlučila da je Instagram moj glavni kanal komunikacije kada pričam o društvenim mrežama, takođe prvenstveno se oslanjam na newsletter, kad god imam nešto jako važno i pametno da kažem i od toga krećem. A sve ostalo, ja sam dala sebi zadatak da se pojavim i da se tu da me to mnogo ne interesuje. I onda su se odmah desile neke fenomenalne stvari, kao što je da na YouTube Shortsu svaki moj video ima bar 1000 pregleda, što nisam uopšte očekivala. Ja imam i svoj podcast, imam svoj otvoren YouTube kanal, to je nešto što je onako iz jednog od mojih prethodnih preduzetničkih pokušaja, ali će se podcast sigurno desiti, Centrala 24 podcast mora da se desi u nekom momentu gde ću ja moje preduzetnice i korisnice centrale posebno da ovako promovišem kao što ti to radiš danas meni i hvala ti na tome. Ali kažem, sa idejom da je moje da se pojavim. Sad zamislite vi, nekakvih 1000 ljudi je videlo tamo, makar moj lik, moje lice, makar da ništa nisu čuli. Oni će sledeći put mene videti na Instagramu, pa će onda mene videti na Facebooku, pa će negde videti na LinkedInu. A kažu 7 do 14 puta je potrebno uopšte da vidite nečiju ponudu da biste je kupili. Da ne pričam sad sa svim što se dešava, koliko je to možda i veća brojka, ali da se ne bavimo brojkama, nego ljudima. Dakle, plan je da sam svuda, ali prvenstveno newsletter i Instagram.
Odlično. Koji su još načini rada sa tobom? Znači, spomenuli smo onu checklistu. Checklistu ćemo ostaviti da ljudi mogu besplatno, potpuno besplatno, dakle da je preuzmu, mogu besplatno da se prijave na tvoj newsletter, da te prate na mrežama. Ajde nam još sad malkice, samo šta to možemo u centrali i koje su još neke opcije za saradnju? Dogovoreno. Sa mnom uvek mogu da imaju i besplatne konsultacije, 20-minutne, zato što je to prostor gde mi shvatimo, odnosno ja njima ubrzam šta oni zapravo žele, jer je nekada stvarno mojim ženama koje imaju neverovatno iskustvo, ekspertizu, one zabaguju već u samom startu, odnosno ne znaju kako da to spakuju u 2 sata. I onda mi jako brzo na tim uvodnim konsultacijama shvatimo i šta može da se izdvoji iz te ekspertize da bude prilagodivo za 2 sata, jer ja imam sad tu 3-godišnje iskustvo sa mojim radioničarkama, jer moj prostor nikad nije samo prostor, uvek sam ja tu da vam pomognem od prve ideje do popunjene radionice, čak i ako ne kupite ostale moje usluge, ja vas nekako ispratim, posebno ako vam je prva radionica, jako mi je važno, jer meni je najvažnije korisničko iskustvo i najvažnije mi je da se meni žene vraćaju. Meni nije ideja da ona meni dođe jednom, iznajmi prostor i ode i ne vrati se nikada više. Ne, zaista, moje povratnice čine da ja ne moram da prodajem prostor svaki put iznova i da mi gradimo jedan dobar, da rastemo zajedno, možda je to sad izlizana fraza, ali zaista jeste tako, jer neko ko je držao jednu radionicu jednom mesečno, za par meseci može da dođe do toga da drži 4 radionice u nizu, recimo da kupi mesečni zakup svaki četvrtak recimo popodne, jer onda taj neko ima mnogo veću zaradu, a potpuno je isti način prodaje 4 radionice i samo jedne radionice. I zato kažemo, krećemo od nečega malog, ali ideja mi je sa svakom mojom ženom koja kroči u centralu dugoročna saradnja i da rastemo u toj ponudi i u zaradi naravno. I ja sam krenula sa mojom jednodnevnom 2-satnom radionicom za radioničarke, pa sam prošla put od online edukacije, snimanja za Reels sa ženama, to su sve načini na koje pojedinačno možete da radite sa mnom, ali evo ove 26. i ja iskoračujem u jedan mentorski program gde ću imati 2-mesečni. U okviru 2 meseca ću pratiti radioničarku od prve ideje do popunjene radionice, a ona će imati sve u tom paketu, i prostor, i snimanje za Reels, i mene 1 na 1, i online edukaciju da isprati lekcije, i radnu svesku koju popunjava. I evo sad je to mesto gde ću ja intenzivno pozivati u okviru mojih kampanja na nešto, jer sam shvatila da je stvarno taj kontinuitet jako bitan. Nije uopšte poenta da se prodaje prostor, već da se dobije tako sve u paketu. To je ono što mene, ja imam mali prostor, ali veliko srce za moje radioničarke i za zajednicu. To je nešto što mene izdvaja od drugih prostora koji su možda veći, komforniji, ali vi tu dođete i imate čaj, kafu i stolice i 4 zida. Kod mene uvek dobijete sve nekako u paketu. Planiram i sa tobom, Dragana, da sprovedem sad za ovu našu aprilsku ako bude u aprilu. Ja se nadam da hoće i to tako onako, ne samo da uliva poverenje, nego jednostavno to toliko onako daje jedan vetar u leđa zapravo i nekom ko se eto možda lomi ili razmišlja da li da tako nešto napravi ili ne, kada ti imaš takvu sigurnost, takvu podršku, takvog mentora, neko ko će zaista izvući ono najbolje iz tebe. To stvarno onako je jedan jako veliki vetar u leđa, jako velika podrška i ja verujem da to baš svakoj preduzetnici puno znači, sigurna sam zapravo da je to tako, jer i ja sam između ostalog u sličnoj priči. Ok, jako mi se sviđa ovo kako smo do sada vodile ovu epizodu. Volela bi još, pre nego što odjavim, volela bi da te pitam da li bi izdvojila, već si spomenula neke savete, ali ako bi mogla da izdvojiš jednu poruku za slušaoce koji se sada možda nas slušaju i razmišljaju da li da pokrenu svoj newsletter, šta bi ti njima poručila? Poručila bih pre svega ako biraju MailerLite, a moja preporuka jeste da zaista biraju podršku na tom putu, da si ti sjajna podrška i ovo nije sada besplatna reklama, ovo je stvarno od srca preporuka, da zaista ne moraju sve sami, da dođu negde gde će im, evo, na primjer, ti dati sve što je potrebno da oni ostanu na tome da rade zaista i samo ono u čemu su najbolji. To je uvek moja preporuka. Znam da je nama teško na početku, ali verujte,
to su sve sitna ulaganja u odnosu na to kakva je to odskočna daska. Dakle, nemojte da pokušavate sami MailerLite ukoliko baš niste jako vični ili volite da istražujete. Prepustite to stručnjaku, vi radite ono što je do vas, kao što i YouTube negde, zato i snimam ove podcaste, jedna onako dobra biblioteka znanja koja ne propada, za razliku od Instagrama gde onako samo u crnu rupu sve propadne za 3 dana. Tako i newsletter zajednica koja je onako najbliskija vama i tome što vi trenutno radite i zaista treba da se neguje i treba da se krene odmah. Znači, kogod misli da nije dovoljno, ne znam, nema još dovoljno pratilaca na Instagramu, ne, uopšte nikakve brojke tu nemaju veze. Samo pokrenite newsletter, ali ga pokrenite od starta kako treba. I onda će on dugoročno da vam donosi rezultate i naravno ne očekujte da će se, ne znam, nešto epohalno desiti za 3 meseca kao što neće više nigde, to je možda bilo nekad sa Facebook reklamama 2017. Ali evo, ako pričamo o aktuelnostima u 2026. onda je zaista newsletter nešto što preporučujem. Takođe bih svakom preporučila i da ne zanemari YouTube, možda za početak taj YouTube Shorts, a da nam Instagram služi da budemo prisutni i da s vremena na vreme dovodimo ljude u grupe koje su mimo Instagrama, bilo da su to, eto kažem, neka WhatsApp ili Viber grupa ili Telegram grupa i naravno na newsletter gde možemo da se obratimo mnogo prisnije u jednoj formi koja ne očekuje od nas da sve stane u 15 sekundi. Odlično. Ja mislim da si ti baš onako sjajne savete slušalcima dala, da si podelila baš puno korisnih informacija i ja bih ovde odjavila našu emisiju. Hvala tebi, Bojana, veliko što si pristala da budeš moj gost, što si prosto ispoštovala i slušalce i vreme i podelila korisne i informacije i savete. Tvoje sve linkove ka društvenim mrežama, ka checklisti, ka Instagramu od centrale ostavljamo u opisu ove epizode. Vama, dragi slušalci, veliko hvala što ste ostali do kraja i što ste poslušali još jednu epizodu podcasta Tajne uspešnog email marketinga i čujemo se već u sledećoj epizodi. Pozdrav! Pozdrav! Hvala vam što ste pratili podcast Tajne uspešnog email marketinga. Nadam se da vas je današnja epizoda približila cilju da se istaknete email marketingom, izgradite kvalitetne i dublje odnose sa vašom publikom i na kraju, naravno, prodate. Vaše mišljenje mi je kao i uvek veoma važno, te vas pozivam da pratite i ocenite podcast epizodu, ostavite komentar ili je podelite sa nekim za koga znate da će mu biti korisno. A za više informacije o email marketingu posjetite moj sajt draganarepac.com i naravno prijavite se na newsletter.